Na predavanju Mitovi i zvezde, dr. Dragan Gajić, redovni profesor na Departmanu za fiziku PMF-a u Nišu, govorit će o sazveđima i nebeskim telima, ali, kako kaže, na zanimljiv način. Recimo, prvo ću pričati o tome kakve su vizije imali, recimo, stari Grci kad govorimo o nastanku sveta, pa će onda tu biti priče o mesecu. Dakle, ja ću govoriti malo o samom mesecu, o njegovim fizičkim karakteristikama i tako dalje, a onda ću pomenuti mitove koji su vezani za mesec, tako nešto će biti vezano za sunce i pojedina sazveđa, da moja priča ne bi bila dosadna i da bude u kontinuitetu. Veče astronomije, poezije i muzike pratit će stihovi inspirisani kosmosom i kosmičkim pojavama, a koje će kazivati Uroš Krulj, učenik trećeg razreda odeljenja za učenike sa posebnim sposobnostima za fiziku gimnazije Svetozar Marković u Nišu. Mi smo hteli u stvari da napravimo jedan spoj gde ćemo govoriti o nauci i gde će biti prisutne one umetnosti koje su inspirisane, dakle, svojim sadržajima upravo kosmičkim objektima. U kolaž programu muzička grupa Inspiracija izvešće prigodne kompozicije, među kojima i pesmu Pod sjajem zvezda ove noći. Ovo neobično veče organizuje se u sredu 15. maja od 19 sati u Regionalnom centru za obrazovanje u Nišu. Ulaz je slobodan.